Znači, bukvalno ću da te oderem. Znači, ne znam šta će ti se desiti. Znači, ovo će biti toliko luda trka da će biti ovo... Toliko te lude trke. Je ovo ista trka, molim? Velike. Je li ovo ista trka? Nije isto. Aha, dobro je. Ne. Ova mi izgleda mnogo lepše. Da. Ova će ovdje da pukne sada. Beži tamo. Kako ideš brže od mene? Stani. Dobro je. Pazi da ne bućneš. Dobro, video sam. Stani bre. Alo. Brate, kakva je ovo trka? Sve nešto u krug. Stani. Stani bre, alo. Zablokiralo me. Ne pada. Ne pada. O, jebem ti vodu. Joboš. Ću još izgubim trku. Al, Pa već je izgubio. kako? A dobro, nisam. Kako se zove... A brate, prvi put da snimam trke... Nemoj se prerano radovati. Do sada si, znači... Uzmi ček, dobro. Do sada si, znači, brate, gubio... Znači, rasturao sam te, a sada da izgubim prvu trku. Prva trka, prvi započet video i prvi gubitak. Da se uzme nitro. Na cilju. Znači... A gdje si? O, des! Stjadra, evo mene levo. Evo ti ga ovdje nitro. Evo, ček. Ajdeš. Pa ne valja ovaj auto, bre, moram ponoviti trku. Ne valja ovo. Ma da, sad ne valja auto, sad ti auto krije. Auto je kriv, bre, nisam ja Pa ti ga ovdje popravim. nikakav problem, nemoj tu da izmišljaš. Ćao. Znači, auto je bukvalno problem, ovo ne radi. Koji je ovo neki kao Ferrari, šta je već? Kako ne radi, ja driftam s njim. Driftaj ako hoćeš i po vodi, ali ovo ne radi. Sad ćeš možda imat sreće, dobro je. Rekao sam ti sad ćeš možda imat sreće, ali nemaš sreće. Ne znam koliko mi da upadnem u vodu. Upadni, ajde. Upoda Bog da. Fjedore, cilj je ispred mene. Ne izvadili te. Stani, aj sačekaj me na cilju, ja ću da te gurnem od pozadi. Hoćeš? Aha. Daj, vrati si, moro. Evo ja, prošao. I počela sljedeća trka, neki cajtlo. Ok, znači vozimo Bullet, najbolji auto. Neka ga tam. Da, neka ga tamo. Vidimo ga. I Kreće trka, alo. Kako si krenuo tako brzo, alo? Kako ja nisam uzeo nitro? Šta je ovo? Aha, zeznućeš se ti tu. kako nisi uzeo nitro ti je. Ćao. Ne mogu za kočilom. Da. I meni je započeo. Ali ja vozim, Jel ideš? Jel možda treba da ti pomognem? Da te sačekam? A ljudi, kakav je ovo auto, kakav je ova mašina, znači ovo je bre... Nisi ni za mene. Ovo bre nije auto, ovo je avion. Dobro nije iza tebe, pogledaj malo bolje. A? Žurio sam. Ko nije iza tebe, pogledaj malo bolje. Da, žurio sam, ja te ne vidim. Požurio sam, pobedio sam, došao, vidio sam. Jesi žurio, Dule? Jel žuriš, Dule? Jel žuriš? Žuri, ali
požurio Aha. sam i ja, a? Iza tebe sam. Nisi, ja te ne vidim. Mislim, normalno da si iza mene. Iza mene si to i daleko. Ne sviraj. Ne sviraj ga, ajde. Opa. Pa, jaoj, bože budale, ne, ajde, nitro, kreć. Dobro je, nisi me stigao. Ova, mora, brate, tako zakon nalaže da ti jednu izgubiš, pa to je. Evo ga ti, to je taj rad, još kad bi DNF mogao da dobiješ, to bi bilo ekstra. Kakav završetak. Džabe ti je taj tvoj cilj. Kakav završetak, sad ćemo da vidimo luzera. Evo i luzer završava. Nešto ne daje, nitro ide polako. Gle stao, čeka da dobije DNF. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Sam ti tako stoji, pa kad ti zakoči, a ti ne možeš da uđeš. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jesi završio? Jesi. Checkpoint Hunter. Znači ovo će biti neka dobra trka. Jesi spreman? Pogledaj kakve smo ženski. Viš helikopter, wow. Viš gdje smo helikopter? Wow. Vozi Miško belu limuzinu. A kud sad? Ne pitiš. Piše Checkpoint Hunter, znači moraš da loviš checkpoint, ali ja ga izgleda i vidim. Na mapi vidiš žutu tačkicu. I ja mislim da ga vidim. Dobro. Sam ti tu stoji iza mene. Pa me prati. Evo vidim ga ja sad. Aha. Gdje sad? Daj nitro, tu se zezi, tako? Goodbye. Kako si se već ovo namestio? Gdje je ovaj checkpoint, majko? Evo. Ko meto ovu banderu ovdje? Dobro je. Vozi Miško belu limuzinu. Pa sad dobro, ja tebe čekam. Čekaj ti mene. Ma čekaj ćeš. Kad sam ja ispred tebe, a? Ne, sjebo sam se. Sačekaj. Dule. Hoću. Pa sačekaj malo, mislim, druže. Evo iza tebe sam. Bravo. A si ga opravio svaka čast. Tu jebem ti banderu, ko je tu mete? Šta je ovo, ima koja bandera da ja nisam udario, brat? Bandera rosa. No copyright strike. Pa ja sam rekao, nisam ništa više. Jebo mu ja, brate, znači, znaš šta mi se dešava, evo ja sam sad spao. I kako ću se popeti, Boga piti. Sačekaj me malo, Dušane. Znači, ovo samo najveći debil kao ja može da uradi. Hoću, koji ti mene prošli trku. Koju prošlu trku, ja se toga i ne sjećam. Joj, finiše nega tamo. Dušane, rok mi se negde, daj, brate, ajde. Moš ti to. Tu jebem ti ogradu. Ajde. Reci mi da nisi prošao, molim te. Nisam još, ali sad. Ti ne znaš ni gdje je checkpoint? Ti si nešto mano. Znam.
znam da je, nego ne mogu. Nisam omanula ja ništa. Jaoj, ja sam omanuo. Čekaj, stani! Stani! Bože! Stani, alo! Joj, kako sam ga u stilu završio. Joj, baš mi treba. Perfektno. Ajde, vozilice na groblju da voda. Je bre ovaj checkpoint? Aha, pa bio je dole, dakle mogao sam sam ja. doći do njega, budala. Šta ćeš ne gleda, gdje je checkpoint? Sad ovako završio drugi. Joj, je. Nego, koja je sljedeća mapa, a? Koja je sljedeća trka gdje ću da pukneš? Baby Jesus Christ. Joj, opet ovo sranje. Ovaj auto je vratio ono... Zašto ti nemaš? Aj maš. Ja mislim da ti nemaš točak. Nitro... Stani! Nije fair, ponavljaj trku, namešten mi auto. Alo! No jes. Stani! A svaki put zbog tebe da ponavljamo trku, ne pada mi na pamet. Stani! Eno je kokoška desno. Inače pozdrav za kokošku iz videa. Aha. Da iz mogo da je. Jebo me auto da me je... Aha. A ko je kokoška? Niko. Tu jebe mu auto. Koji ga kreirao? Dušane, slupaj se negdje, slupaj. Slupaj se. Ne želim. Jebem ti auto, šta je ovo što neće ti ide? To. Joj! Stani! Stani! Se kopirao muđić auto. Stani malo jebote. Jebem ti auto, kako ne može se... Hoću da te oderam. Odaću me, aha. Hoću da popiješ TNF. Zakon nalaže da ti To sljedeću slatki, gubiš. ako lepi. Zakon kaže da ti sljedeću gubiš, pa to. A ovo, brate, tek 9 od 16, ovi checkpoint 2, ćemo se mi navozati. Hoš udariti gdje? Si ja 11 od 16. I ja 11. Ne. Znači, auto nisam ni ogrebo. Nisam ni ja. Pa ti vidi. Mojo. Sad ću ga već možda malo ogrebem, ali to nije ništa. A zašto se ovako okreneš? To prokliza. Proklizat zato što mu daš nitro i zato što je ovo zadnja vuča. Pa jebe mu ga pravi. Eno ga cilj, Teodore. Stani. Nemoj. Da, jebote. Završio. Jesi Ja mogao? Teodore, da... Jebe, nisi mogao sačekati. Ja ću da uzmem da ližem sladoled dok ti... Evo me, završavam, nemoj džabe uzimati. Znaš, Doš. Kakav završetak? Jesi završio? Jesam. Juj. Teodore, ja želim pauzu. Ne može pauza, ko cvilic je sada, uzimaj, kreći. I
Evo je najbolja trka za na pogledaj, brate, iza nas, molim te. Evo je najbolja trka za dan današnji. I danas će ovaj da pukne jer ne zna da radi stantove i, brate, moja je pobjeda. Joj, oj, a smo se ja i ti, brate, zeznuli. Ti voziš po vodi, alo? Gdje je bre ovaj checkpoint? Jao. A smo se ja i ti zeznuli. To jest, ja se već drugi put zeznam. Evo ga checkpoint. Gdje si, luzer? DNF novi king. Stani bre! Joj, kad bi dala neki wall ride ili tako nešto. Da se skrkendišeš. Bilo bi ekstra. Je me jebeš da si morao da udariš. Omašio si put. Omašio si put. Ne treba tamo vamo, treba, alo? Nisam. Jesi. Ne. Da. Ne. Stani! Alo! Dušane! Stani! Ne mogu da stojim. Pa onda lezi je. Ne mogu, ja me trenutno sedim. Dobro. I čistim nekog luzera. Al brate, nije fair, ovo je nameštaj. Nije fair, brate. Šta je ovo 10 FPS-a po sekundi? Šta je ovo sad ovako loše, Ma majke? jes. Nije, meni ne valja ovo, bre. Moramo ponoviti trku. Mora se ponoviti trku. Moramo ponoviti trku. Kako si završio? Ja, brate, ne vidim ti. Nemoguće, brate, da ću Ma dobiti DNF. Nemo mi to Ne, raditi. nema ponavljanja. 13. Dobro, evo ga, vidim ga. 9. 7. Dobro je. What the fuck sam poslao? Ne. Helikopter. Ja, oj, šta, kako me pobeđuješ? A brate, pre snimanja, znači, na šta sam ti radio? Aha. Znači, ljudi, znate što sam uradio? Bolje da ne znate.